Priprema ove pite je brza i jednostavna, posebno iz razloga jer su nam sve mere na čašu. Potrebno su nam 2 jaja, 200 ml tečnog jogurta i 1 čaša šećera. Sad sve to zajedno umutimo. Dodajem zatim pola čaše ulja, to mi je 100 ml, i pola čaše pšeničnog griza. To vam je nekih 50 grama. Ukoliko nemate griza, ne morate da dodate, ali je sa grizom lepše. I tu ćemo dodati 5 do 10 grama praška za pecivo. I sad ćemo opet sve zajedno to da sjedinimo. Kada nam se ova masa poveže, premaz nam je gotov. I to bi bilo to. Pripremamo zatim nadiv od bundeve. Pripremamo zatim nadev od bundeve. Potrebno nam je između 1 kg i 1,3 kg. Sad kako nađete, to su otprilike ovako 2 komada i sada njih treba da narendamo. Izrendanoj bundevi dodajem 3 kašike kristal šećera. Količina koju ćete dodati može biti po vašem ukusu. Isto tako i količina cimeta. Otprilike je to nekih 5 do 10 grama, zavisi ko koliko voli. I sad ćemo sve to zajedno promešati. Uzmemo zatim jedno pakovanje kora i podelimo ga na 4 dela. Kod mene su tu 4 puta po 3 kore, u stvari 3 puta po 3 kore i 4. put imam 2,5. Sada ćemo ih staviti sa strane, a preko ćemo staviti krv da nam se ne suše. Ostavit ćemo ovaj jedan prvi deo. Stavimo prvu koru na ravnu površinu, pa prelijemo sa jednom kutlačom premaza. Preko stavimo drugi list, pa ćemo njega premazati sa malo nadeva. I sada od gore 3. list. Na ovaj 3. list ne stavljam nadev, nego stavim 1/4 bundeve. Ovako rukom fino rasporedim. U toku pečenja ovog bundeva će pustiti sok, tako da nije potrebno premazivati ovu 3. koru. I sad je ostalo još samo da uvijemo. Pošto uvijemo, prebacujemo u pouljen pleh. Ukoliko vam se ovaj fil zgusne, eto, umoči ja gde ne treba. Ukoliko vam se ovaj fil zgusne, slobodno uspite malo vode kako biste mogli da razvlačite fil. Hoće to od griza. A ukoliko nastavite griz, nećete imati taj problem, nećete morati da dodajete ništa. Ja sam nadev ovako podelila u 4 činije, približno jednake veličine, da mi nekako nadeva bude svuda jednako raspoređena. Tako. I sad opet uvijemo. Ako vam je kao meni ovako pleh nešto kraći, malo ove samo ivice unutra i superiška. Taman. Malo to još pomerimo. I sad ćemo da pravimo i ovaj 4. deo gde ja imam 2,5 kore. Taman će mi ostati mrvica ovog nadeva da premažem pitu na kraju. Ukoliko vam ne ostane, uzmete malo jogurta, 1 jaje ili ovde u ovu času dodate malo ulja i vode i samo premažete. Morate pitu na kraju premazati da vam ne bi bila suva. Uzmem zatim nož pa pitu zasečem. Ja volim ovako ukuso da isečem parčadi, nekako su mi onda mnogo lepše kad se poslužuju. Otprilike tako. I sad mi je ovde ostalo malo ovog nadeva. Usula sam malo vode i sada ću sa time premazati pitu. Iskoristit ću sav ovaj premaz
a zatim ću uključiti rernu da se zagreje na 180 stepeni, pa ću ostaviti taman pitu da odstoji i upije ove sokove, a onda ću odneti je da se peče. Pita je ispečena, vreme pečenja je 30 minuta, prilagodite vreme svojoj rerni.